Da, dragi moji, Ana i Zvijezdan su se pomirili. Anđela samo čeka sekundu za da završi sa Gastusom. Milica ludi. Da, da, Milica ludi. Terza i Sofija, da li igraju igru ili ne igraju, ali je tanga, granga, runga, gangara. Ide cakala. E sad je pitanje, svi ti parovi, da li su oni toliko bitni ovoj javnošću ili nešto će drugo tražiti? Evo jedna istinita sada priča, jako bitna. I ona je ušla u reality, nije se ni pozdravila sa svojim roditeljima. Neko sad kaže da su roditelji otišli izvan države. Ša sigurno je shvatio da ga više mi ona ne voli. Ali to on gura, trpi, bori se. Sada pogledajte u nastavku šta kažu najmiliji. Zaista ne, više ne, tako da ovaj, kad je bilo aktuelno o tome, oko njihovog razvoda, o tome smo naravno razgovarale. Sve što sam imala u principu da mu kažem mnogo toga, rekla sam mu kad sam ušla da pevam tamo, on se sa tim naravno i složio, tako da ja protiv tog dečka nemam ništa. Što se mene tiče, uvek može da me nazove. Ono što bih mu rekla i što zaista mislim, to bih mu rekla i u lice. Znači da imam takve roditelje kao što ih ima ona, nikad u životu ne bih izašla iz kuće, pa čak nikad bi se udala. A kamoli da odem zbog nekog nezdravog toksičnog odnosa, protiv celog sveta, pa i roditelji i tako dalje, niko ti se ne divi, Miona, doista, ovaj, niti ko misle da je to vanserijska ljubav, tako da samo brukaš sebe i svoje roditelje. Da li sam imala problema sa porodicom? Moje porodice ništa ne interesuje, ni ja kao ža. Da li si ti preživjela neku vrstu fizičkog ili psihičkog nasilja? Psihičko, da, i tekako. Evo, imam baš jedna situacija. Ja smo se posveđali, ni sama ne znam zašto, ali opet ponavljam, njemu on u svojoj glavi zamisli neku scenu i on smatra da je to tako, iako se mi nismo niti odvajali, niti bilo šta, iako je imao pristup mom telefonu 24/7 i po 2-3 puta dnevno mi je čak proveravao telefon i zaista nikad ništa nije našao. Niti bi ja sebi dozvolila kao majka maloletnog deteta i kao udata žena da napravim nešto što će sutra da me košta. Nikad. I ako sam u braku, ja sam bolila tog čoveka. Ja nisam imala potrebe da idem bilo gde, tačnije da tražim drugog. Ali on je smatrao za svaku mušku osobu da je prepreka. Koja sam i onom baš bio dobar. I sa ša sam bio dobar. A šta se odešava, ja stvarno ne znam između njih. Da li se oboje foliraju, da li glume, da ne, stvarno... Mislim da su foliranti, ja? Da je to takva priča. Pa baš tolika sekiracija. Pa jeste. Ne, pa možda i jeste, ne znam. Lako je biti sretan u ljubavi. A ti ako hoćeš da se obesiš onaj most, to treba da se isprati. Znači, mislim, da vidimo kako će Šada skoči na glavu sa zide i nešto. Mislim, ipak to je to zanimljivije. Da.